Dobro večer svima, u ime grada Pirota i moje lično ime želim da vas pozdravim. Meni je uvek drago kada prisustujem ovakvim manifestacijama. Zaista je lepo da posle jednog uspešnog međunarodnog folklornog festivala koji se dešava u našem gradu proteklih dana, tradicionalno imamo i manifestaciju Romi svome gradu. Želim da vam se zahvalim što ćete priuštiti zadovoljstvo našem gradu. Takođe bi se zahvalila puno Radmili Nešić i udruženju Ternipe koji je dugo radio na ovome da sve ovako uspešno funkcioniše. Još jednom želimo sve najbolje i igra može da počinje.